Zdravo, veliki pozdrav. Šveđani su dokazali koliko su zaostali i ovog puta su učinili nešto što je neshvatljivo. Zabranili su da ovom čoveku blokira sunce. I sva nada da će pasti neki meteor koji će stvoriti mini ledeno doba na zemlji pao je u vodu. NASA je objavila da se to neće desiti. Rusi su objavili studiju koja nam govori od čega oboljevaju astronauti. Po meni oni oboljevaju i umiru od stida i od sindroma Pinokija. Jednostavno ne može se živjeti od tolike količine laži. Ali da vidimo šta nam sada fabrika laži predstavlja prošle nedelje. Poslušajte sami, Disneyland radi punom parom. Tužna priča, zar ne? Evo crče. Ovaj čovjek koji veruje u sve ove bajke koje ste do sada vidjeli, opet moram da kažem da mi je bio prošle nedelje jako simpatičan. Ne mogu da nađem pravu reč za to. Bio je čovjek hrabar, dao je otkaz televiziji koja je vršila presiju nad njim. Iako oni navodno tvrde da nisu mu branili da govore šta je hteo, a svedoci smo da svakodnevno su objavljivali demantije na njegove izjave, dao je otkaz i on je, mogu reći, prva žrtva ovog terora. Nažalost, ne i posljednja. Hrabrom akcijom naše drage i nikad prežaljene policije uhapšeno je 5 žena. I to ne bilo kakve žene, nego žena koje mnogo lupetaju protiv backi. I opet vidim u našem narodu ogromno nepoverenje i misle da je sve ovo fars. Možda i jeste fars, ali činjenice koje ona govori ili one su fakat. To da smo mi deo eksperimenta 3. faze bockanja protiv COVID-19 znamo već koliko dugo. A i na ovaka pitanja bespotrebna znamo već odavno zahvaljujući ovim ženama. Zna se i to dobro da se vakcinisani ljudi razboljevaju. Ove žene nisu postavljali ovakva pitanja. A da li nas zaprašuju? Zaprašuju nas. S čime? To ne znamo. Ono što znamo da vakcine, osim što menjaju RNK, menjaju i DNK. I to je fakat. A da li je to zabranjeno zakonom? Naravno da jeste. Poslušajte jednog običnog srpskog doktora koji je to potvrdio. Evo samo 2 reči da kažem ja nešto, da li koga interesuje, tako što se medija tiče, pošto nisam stigao bio do sada da kažem ovako. Evo neki me advokati isprave ako grešim da su genetski modifikovani organizmi u našoj zemlji zabranjeni. Da li neko zna da su dozvoljeni? Dobro, znači biljke ne smije da budu genetski modifikovane. Da li životinje smiju da budu genetski modifikovane po našem zakonu? Dobro. Da li je po našem zakonu dozvoljeno da se u ljudski organizam unese genetski modifikovani organizam u skladu sa tim što smo sada zaključili? Pa dobro. Onda želim da vidim koji će advokati biti spremni. Ja ću da pričam sa jednim dvojicom, da vidim da li hoće. Evo, ko hoće se pridruži tome. Da vidimo, da tužimo, da vidimo prvo koga tužimo, pošto nisam advokat, tako? Da li tužimo državu, vladu ili koga već tužimo. Da tužimo iste te koje te vakcine ovde dele za džabe
ukazuju na to da treba da ih uzimo, pa te vakcine kada se ide na sajt, na primjer AstraZeneca, piše da se nalaze unutra genetski modifikovani organizmi. Znači ja se pitam, da li kogod za ovo radi? Zna se ko ovo radi. I zato me je šokirala ova vest da je preko 20.000 ljudi iz okolnih zemalja, a i šire, došlo da primi bocke u zemlju Srbiju. Te bocke su bile pri kraju roka trajanja i jednostavno Srbi tu vakcinu nisu želeli da prime. Ne želimo da nosimo ni maske i oni što nose u ogromnom broju nose iz straha, ne od zareze, nego da ne bi dobili kaznu. I zato dobijamo po ušima i to dobro, i to sve u liku ovog gospodina zamenika gradonačelnika grada Beograda, koji promoviše na javnim servisima apartheid. A s obzirom koje zvezde nastupaju, ne bi došao ni da sam 100 puta vakcinisan. Otpor i samoodbrana na delu. I ja pozivam sve hakere širom sveta da pokušaju da obore ove apartheid sisteme. I moj mali doprinos, evo vam ovde uzorak potvrde da ste revakcinisani, pa izvolite, poslužite se. Opet prošle nedelje je zašla ova vest da je nulta krvna grupa otporna na COVID-19G. Iako je kojim slučajem ovaj virus napravljen, zašto je napravljen da ne deluje na ljude nulte krvne grupe? Tada se pitam, europske kraljevske kuće u ogromnom broju koju ono krvnu grupu imaju? Svedoci smo ovih dana da gospodin zamenik gradonačelnika Beograda stalno se poziva na ovaj izraelski scenarij. Izraelci u velikom broju primaju tu vakcinu, koju će kasnije skupo koštati, ali sve s razlogom da naprave apartheid u sopstvenoj državi i da bi time šikanirali ili zabranili ulazak u svoju državu muslimanima. Muslimani ne primaju te bocke i moje skromno mišljenje jeste da nek se samo Jevreji bockaju i ko se za njih smeje, najslađe se smeje. A na ovu vest niko normalan se neće moći smejati jer stvarno je užas dokle ovaj novi svetski poredak ide. Pa kako ljudi ne vide kuda ide ovaj blesavi svet? I za kraj ostavljam ovaj citat francuskog filozofa i stvarno treba sumnjati u sve. Prijatno!